Vantelesna oplodnja je za mnoge parove jedina šansa da dobiju dete. Posle tri postupka biomedicinski potpomognute oplodnje i desetogodišnje borbe za potomstvo, Ana Filipović-Gogić dobila je sada šestogodišnju Olgu. O svom iskustvu bez ustezanja govori i bodri parove koji se suočavaju sa neplodnošću da ne gube vreme i da sa mnogo strpljenja i hrabrosti započnu proces. Ovo jeste traumatično iskustvo za svaki par. Prvo je potrebno da se sama žena suoči sa činjenicom da možda postoji problem, pa da par kao takav bude svestan da moraju da preduzmu nešto. Vantelesna oplodnja je šansa koju treba iskoristiti, kažem šansa, nije uvek i nije svaki ishod pozitivan, ali u svakom slučaju to je mogućnost da se stigne do potomstva. Kada bih morala sve ponovo da prođem, prošla bi istim putem, jer naša ćerka je bila vredna da se borimo za nju. Važno je da se što ranije utvrdi da problem postoji, da partneri tu činjenicu prihvate i otpočnu proces. Na tom putu neophodna je podrška. Zato ova tema treba da što češće bude u javnom diskursu. S tim ciljem u Pirotu je organizovana tribina posvećena vantelesnoj oplodnji. Mislili smo da smo došli do nekog pomaka po pitanju otvorenosti parova da pričaju o toj problematici, o toj temi, ali nam iskustvo pokazalo, odnosno demantovalo da i dalje ovde kod nas taj proces jedna tabu tema i jednostavno smo želele da žene i parove osnažimo u celoj toj priči, da se otvore, da znaju da imaju kome da se obrate, da potraže pomoć. Pored psihološke, potrebna je i finansijska pomoć. Iz budžeta Pirota novac se za ove namene izdvaja od 2007. godine. Trenutna pomoć za postupak finansiran preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje je 30.000 dinara, a za vođenje procesa u privatnim klinikama 100.000 dinara. Finansiraju se tri pokušaja, a starosna granica za žene je 45 godina. Zahtev se podnosi lekarskoj komisiji. Potrebne su određene analize koje ginekolog pripremi. Sa uputom oni se javljaju lekarskoj komisiji. Komisija razmatra sve te nalaze i tada ih upućuje komisiji na tercijarnom nivou. Klinički centar Niš koji je nama teritorijalno najbliži, gde oni dobiju potvrdu da li mogu dalje da nastave i da dalje se sprovodi taj proces. Uočljivo je da sve više parova ima problema sa sterilitetom. Jedan od razloga je možda i taj što žene odlažu trudnoću. Prilično je smanjen broj koncepcija nakon 40. godine, a povećan broj spontanih pobačaja. Tu su i mnogobrojne bolesti u smislu sistemskih bolesti, psihogenih činilaca, imunološki moment. U ovoj godini u Pirotu je 39 parova podnelo zahtev za novčanu pomoć za proces vantelesne oplodnje.